Voz, pospani voz za Harkov, Gomelj, Leningrad. Znam kako je noćas dalek Beograd. Neće moći nikada Olovka i Artija i svi ruski poštari ne mogu ti odneti pismo koje pišem ja, Marka Sliko. Pesma iz filma Ni na nebu, ni na zemlji, Moji drugovi.
kasno napolju padala je kiša, kao igla sam si povukao kroz bran. I čim sam otkućao vrata na nebu se moje munja, ovisno Bože da li je to dobra znak. Dole su svetljeni neoni kao šareni baloni, mokre ulice su pevale. A ja sam sam u ovom gradu i polako gubim nadu, da će stvari da se promene. Ovo je grad u kome